Meni je iskreno žal što ne možemo da se vidimo, ali moj život je čudna priča. Evo sad sam došao ovde da snimam radove na otvorenom bazenu. Vidio sam te kako radiš. Baš mi je bilo lepo da to vidim. Ajde, gde smo? Prvenstvo, treninzi, sa kim si sad radio? Tako je, radio sam sa seniorkama trenutno. Ove koje mogu prepodne? Tako je, videli ste da smo... Da. 5-6 seniorke su bile prisutne, šta je tu? Neke škola, neke posao? Situacija je takva, i korona, i škola, i studije, i posao, nekako se uklapamo svi. Takvo je danas vreme, kao što kažete. Seniorke za vikend igraju četvrto kolo. Gostujemo u Leskovac, Dubočici. Šta da kažem, idemo na pobedu. Malo smo u problemu, ne možemo da treniramo do subote sve zajedno, ali pokušat ćemo da konsolidujemo redove i da ako možemo ostvarimo pobedu. U prva dva kola smo izgubili identičnim rezultatom, 2-1 kući od Mačve i 1-2 u Rekovcu. Nismo imali sreće, iskreno. Ste jači protivnici ili ste mogli bolje? Bili smo i bolji, slobodno mogu i otvoreno da kažem, i od Rekovca i od Mačve. Nismo imali koncentraciju. To što je bilo, bilo je, okrećemo se, kažem, Leskovcu, pa da ako možemo da pobedimo i da osvojimo 3 boda i nekako se stabilizujemo. Kakva je situacija, koliko je ekipa, gde ste među tim ekipama, kakav je cilj? Neću da pitam da li se borite za opstanak ili za vrh, ali... Situacija je skroz čudna. 10 ekipe su, 4 ispadaju od toga. Oho. Spartak, Subotica, Zemun imaju dosta dece u kadetskoj i omladinskoj reprezentaciji. Malte ne, nisu odigrale ni jednu utakmicu, tako da ni tabela trenutno nije validna, ne zna se šta će da bude. Zato te i oprezno pitam. Sve ekipe su tu negde, nema slaba ekipa, veoma jaka liga, jača nego prošle godine, gde su 12 ekipe bile, a 6 ispadaju, sad je još komplikovanije, 10 ekipe, a 4 ispadaju. Ne znam, borit ćemo se za opstanak, to je sigurno, nismo uspjeli ništa da dovedemo, financije nam ne dozvoljavaju, financijska sredstva opet iziskuju neko plaćanje, ako hoćete igračicu sa strane i tako to, oslanjamo se na našu decu uglavnom. Imate li saradnju, neku razmenu, Mašinac je tu? Sa Mašincem konkretno nemamo saradnju, niti želimo da imamo saradnju, to mogu otvoreno da kažem. Nismo u dobrim odnosima sa ostalim klubovima, jesmo. Sarađujemo koliko toliko. Naravno, evo, sa Zemunom sarađujemo. Naša Milica Popović je tamo prešla u školu. Otišlo je dete tamo da igra, niko ništa nije rekao. Problem je u ženskom futbolu, je nema. Za svoje dete ne možeš da dobiješ određena novčana sredstva. Iako je počela ovde da trenira, što se tiče konkretno Anastasije Ćirić, mislim, ona je prve fudbalske korake napravila u Pirotu, otišla je u Suboticu bez ikakvog obeštećenja. Zašto ste tako dali? To u ženskom fudbalu nema. To je problem. I šta da radimo? Mi decu ne možemo da zadržimo. Dobro, Spartak imali obzira? Spartak je izašao u susret. Zoran Arsić, njihov predsednik, i veliki sportski radnik i naš prijatelj, mogu da kažem, obećao nam je da će da nam plati spavanje tamo kad odemo ili bilo gde u Vojvodini kad imamo gostovanje. Ispunio je svoje obećanje, nije ništa tražio za uzvrat. Ovom prilikom mu se zahvaljujem još jednom. Imamo korektnu saradnju. Vidim i dečicu, imate mlađu. Tako je, imamo oko 60 registrovanih devojčica, to su 3 grupe. Najmlađe od 7 do 12 godina, od 12 do 15 godina su kadetkinje, to je razvojna liga. I stari od 15 godina, već 15 godina. Nekad je bila predrasuda da deca igraju fudbal. Sad vidim da žele, da vole. Vole devojčice da igraju fudbal. Roditelji isto, roditelji ih odstranjuju od toga. Imaju predrasude. Još uvek? Tako je, postoje. Dete će da ima krive noge, ovo ono. Mislim da neka dođu i neka se uvere da su sva deca prava, zdrava. Da nemamo ni jedno gojazno dete. To je, da. Najvažnije je zdravlje i to su ženska deca. Tako je, naravno. Juče, da pomenem, smo igrali kadetski kup na nivou regiona Istočne Srbije. Četvrtfinale je bilo, gostovalo nam je Preševo. Tu imaju pravo da igraju devojčice i koji igraju prvi tim i u razvojnoj. Znači, 2005. 6. 7. godišnje. Dobili smo Preševo na penale. 0-0 je bio rezultat, što je čudno za ženski futbal i za razvojnu ligu uopšte. Ništa, zadovoljan sam, mlađe kategorije isto dobro rade. Uglavnom ja radim s njima. Imamo talent. Ko ti pomaže, ko je što? Miloš Vučić, predsednik, pomaže. On uglavnom radi s golmanima. Trenutno je i on odsutan, ima virus. Predsednik radi s golmanima? Tako je, kako je, snalazimo se. Anđela je došla, radi kao prosvetni radnik u
ekonomskoj školi u Babušnici. Ona je poreklom iz Babušnice, ranije se bavila fudbalom, bila je i fudbalski sudija, dok nije krenula na fakultet. Sad nam i ona pomaže u razvojnoj ligi. Nalazimo se koliko možemo. Ana Tolić je tu, radi s najmlađim. Šta ćemo? Okej, okay, idemo dalje. Evo da se dogovorimo ovako pred svedocima. Šalje nam sve informacije, sastave timova, slike kad gostujete. Ne mogu da stignem svuda i sve da pratim. Molim te da me razumeš i... Jasno, voleo bi da pratimo. Jasno i meni. Situacija tako. Je takva kakva. Ili nađi neku devojku koja hoće da radi sportsko novinarstvo, pa neka se javlja. To uglavnom radi Nada Jovanović, koja je trenutno u Nišu, studira elektronski fakultet. Bila je i ona u izolaciji, da kažem, imala je koronu. Tako da je sve, znači, skupilo se sve. Situacija je teška, pokušat ćemo da se snađemo, da, naravno, okay. Samo napravimo neku saradnju. Idemo dalje, Milane. Hvala. Ćao.